vrištala je na njega. Slobar Danović raskinuo je sa ljubicom Rajković i to pred venčanje. Kako hit ekskluzivno saznaje, pevač je pre nedelju dana stavio tačku na šestomesečnu vezu sa Miss Balkane fitness instruktorkom. A sve je delovalo idilično kad je Radanović 8. avgusta najavio na profilu da će opet da se oženi i to godinu dana nakon najočuvanijeg ljubavnog trougla na Balkanu. On sada nije rešio da se skrasi pored bivše supruge Kije Kockar, s kojom je bio korak do pomirenja, ali nije pored ljubavnice Luna Đigani, koja je donedavno javno plakala za njim, već se odlučio za treću devojku Rajković. Međutim, i od nje je odustao i to zbog njene ljubomore. Slobe stalno okružen devojkama mnogo ga jure, a Ljubica nije mogla da se nosi sa tim. Pravila mu je ljubomorne scene, non stop ga zapitkivala ko ti ova, ko ti ona, zašto si odgovorio na profilu. Započinje priču izvor blizak nekadašnjem paru. Kap koja je prelila čašu bila je kada se Sloba na jednom slavlju prošle nedelje pojavio sa svojom drugaricom. Ljubica je međutim bila ubeđena da pevač ima nešto sa njom pa su se posvađali. Katastrofa. Ljubica Rajković se strašno naljutila kada je na društvene mreže videla da Sloba i nepoznata devojka sede za istim stolom i šapuću nešto jedno drugom. Odmah ga je pozvala i počela da viče na njega. Sad sam sigurna da me varaš, to nisam zaslužila. Ti si jedan običan švaler koji ne ume da ispušti ženu sa kojom je. Isto si uradio Kiju, očigledno se nisi promenio, zauvek ćeš biti takav. Sada razumem Kiju, ali i Lunu. Obe si povredio kao što sada povređuješ i mene, prepričava sagovornik svađu ovog sada već bivšeg para. Sloba se pravdao da nije prevario i da joj to nikad ne bi učinio, ali ona nije htjela da ga sluša. Vrištala na njega i na kraju mu spustila slušalicu, priča izvori da ode da se pevaš, tad odlučio na drastičan korak. Sloba je posle svađe seo, razmislio i shvatio da ta veza ne vodi nigde jer mu Misica stalno pravi ljubomorne scene. Odlučio da stavi tačku na vezu. Shvatio je da ona ne može da ga prati, da joj smeta njegova popularnost i da bi im brak postao pakao jer je ona nepoverljiva. Nije želeo da raskine preko telefona, već je pozvao da se vidi i potom je saopštio da je kraj. Ljubica kao da je to jedva dočekala, samo mu je rekla dobro, neka ti bude i otišla je, završava priču izvor. Sloba se nije oglašavao povodom ove situacije.